Evo te s tobom s kojim si mi ovde i najdraži, treba da se najviše družim najmanje vremena. Pa nema potrebe, znaš. A nema potrebe, veruj mi da nema. Tu smo. Ali našla sam za animaciju ovu Sanju, na njoj se izdrkavam i zalijepavam. Mada mene generalno ti nerviraš, to vrištiš za gluposti, za ovo, za ono. Šta te boli, kure? Ti znaš da ja to boli. Dobit ćeš infarkt, jebote, bo. E, to je jedino što mi to. I kad si u tom stanju i ako čovjek nešto kaže, napušiš, bola me kure, to je ništa da ti govorim. Jes, pravu si. Pogledaj. Ali, što se tiče... Ko tebi može tako? Ko i meni? Isto. Ja ti ja ne da se nerviram. Isti smo živci, ne možeš, ja sam Filipa tako zveknula bila u grudi. Jel da? I sve snage pesu, kod tebe onda šamo. Ti im došao u mene da odbajaš od Jelen Golubovića, od mrš. A za Sanju, brate, ti znaš da ja volim te psiho igrice i to da jedem govna. Znam da te muči neko isto. Kako to volim, brate. Pa ne, ali ne vjerujem da šjebati. Pa ne, ni neće. Ona koristi to da bi dobro bilo, ali to je bi lepo, ima bi lepo, malo se zezete. Brate, tako si rekao i onom realitiju, pa sam izjebala sve što je mogla. Da, ali mislim da, možda napolju, ovde ne verujem. Ne, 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 ovde ne, zato što, gde da se jebem ovde, u WC-u ne, ne pada mi na pamet. Gde da se jebem? Možda samo bacim iz viđača nekog, čisto onako. Da, a nisi do sad? A, jes. A, mamicu ti je odvratno. Gade. Daj. Ono što radim, brate, juče sam, na što sam uradila juče Teodore. Kažem ja Teodore, ja rekao, brate, mogu nešto ti kažem? Ja rekao, ja znam da smo na freestyleru i da popijemo i ti, pošto on imala nastup. I ja blela sa njenom menadžerkom i od ša menadžer. Ja kažem, brate, i da se napijemo, ja i ti. I sad ja tu nešto krenem, ono moje, da te mubam, ja sam slatkorečiva, tebi ništa nije jasno. Kako ja mala, kepava. Misliš da bi je izjebala? Ja, ne, ja kažem, 100% bi se ljubila sa mnom. Ona smeje se. Kao, pa možda, kao ovo, ona. Kažem, pa znam, svaka riba to u sebi ima. Kaka si ti kurva, majko. A, teška, znaš da sam ja malo bolja pička, da sam malo bolja riba. Ja bi bila najveća kurvetina. Ovako se jebem, niko ništa ne sumnja. Jebem se s muškarcima, s ženama. Izjeba sve što je mogla da se izjebe, niko ne sumnja, Viki. Da. Meni Milina. Da ti držim tamo. Drži. Fiu, mamu, ti je krenuo sam ukrivo. Nema veze, sad letom ću da sredim. U stvari ovde ću ga. E, rekla sam Tanji, sada sam, znaš, pošto sam prošla krug jedan i čujem, svi pričaju opet, ja ću blackjack, ja ću pre... Rekla sam Tanji, meni i tebi nek da odmah, dosta nam je po 200 dinara i da... 300. Dobro, eto, po 300, ja sam rekla nek da 200, rekla sam meni Mikiju, daj da mi odmah odamo. Evo to onaj Bane Čolak, kako sedne, tako krenem da gubim. On nema pojma. Ajde, kurat. Ja, me boli ruka, valjda me sustiglo od juče. Znaš kako sam juče ovo za sekundu iseče. Još do ovde treba.